I idemo da igramo FIFA 15. Hajde kreni. Ada. Pas. Kreni. Hajde baci gore. To. Da nastavi. Šapa. Hajde. Uf, daška. Onda, stani, onda. Sve valjda idete malo bolje. Već pošao vrijeme. Hajde pas. Šuta! Uf, prokletstvo. Kakva šansa, ali molite gore snimam webkamerom. Sljedeći koji bit će s tim našom drugom. Evo trebam, vidjet ću. Kako sam. Ovo mutnije vidite. Možete da vidite. Hajde baci toga. Hajde! Upa na jedan! Ovo nije pravo FIFA 15. Ovo je kamera Ultimate Team. Baci kosku. Nije loš. Dobro. Slučajno je pravi FIFA. Možda jeste pravi. Nemam pojma. Zašto to radiš? Puntala sam. Ajde kao smo sada na pasu. Sada sam bazano. Prvi put imam na telefonu, tako da. Nemojte se začutiti ako promašamo prohvate galove. Ajde napadni ga! Ajde! To! Staj! Ajde, pas! Pas, rekao, a ne te strane. Tu. Ajde, šutaj! Bedan bio i proklet, jesi čuo? Ajde, to! Jupi! Ne! Gledajte. Uf, ovo je gadno. No! To nije ti da gol. Dobro. Ajmo. Ajde, spasi. Pas, šutaj. Šta? Dobro. Pao završi po ovo vreme. Šteta, nije važno. Hajde, kakav je tim. Mislim, ne preko brzo završi. Dobro, da nastavim. Ajde. Ajde, šta ovo, šutiš. Gdje je? Nižna lopta. Mislim da jadni. Čuvajte se na boji. Šta bre? Vrš. Svić. Ajde, pasuj to malo. To, hajde, možeš ti to. Ne možeš ti to. Ne možeš ti to. Uf, imamo malih problema. Staj bre! Svić me nada. Ali dobro, uzmem loptu. Dobro ljudi, to je bilo to. Isključio se telefon, tako da. Ali hajde, vidimo se u sljedećem klipu, igrat ćemo isto FIFA 15 Ultimate Team, tako čao.